Falei de dede vlesi da šetinei je v dietu anu lestru prisutnost te va. Pa i koje sa vko nađin te zahvali namenama reči v dede vlesi. Te čini naoko vas obru dela mender. Dikena da amare prajak ja strana buti duro mender, du jedim nešto kilometri, ali hvala de vlesi da odevel mogu činđaje že karteri kamenu lencer. Ak ja služba kuvel nešto posebno, ak ja služba kuvel nešto oko vas odluči džum, me, ti će rad va, a kašu nes oste radini pe, penjalen i prejalen. Želunava tu menđe svaku vaš u karipetero de vel. Angleder su ka počina ano slavljenje, te ne bi bud obično pričinaja dijek priča, obično laja dijek primer, ili nešto tarolafije de vlesoro, ali je rad mangava ti čira nešto posebno. Mangava tu va ugodna i de vlese. Amen. Ane ti taj rama reši rengle dersu kapučinano slavljenje. Tero dao to devel, lesro vas. Devle, zahvali najjače Hriste da šajte vaj laki jaratan glukno sveto nav, devla. Zahvali najjače devla da šajte će damen, devla, da tu devao da birinđan, devla. Devla, da tu dre dinđana kva dive, dive to vel, devla, kovako vel posveti me tuče, devla. Zahvali navače za same praja, za mlepenja, devla. Za očevo reku laj trenutno, devla, ka te. Molinava tu također je mare prajenđe kola nalazi nenape, a ver strana devla, o starešina, o pastorija devla. Hriste, molinava tu to lenđe, oko vas okuvelva čerdo devla, neka prela menđe ko vile devla. Isuse, molinava tu neka svaku alafi kuva ovela uputi me devla, neka vel tutar devla. Rodaja sar kanđiri, sar narodo, te čini najvojakli. Zahvali najjači devla no klo sveto dragoceno nav. Da ka vodi nemin i lakija služba devla. Da ka vodi nemin kleva stencer devla. Amen dopusti naja devla tove tu kontrolori i taramare životija. A da lesi su njan savršeno devel. Zahvali najjači devla da ka vodi ne i služba a no klo tog pomazanja. Da li talo klo autoritet. Amen džeko blagoslov satovel. A ki slavinki proslavate bare na vese Hriste. Amen. Amen su kačira odmah kađerdinano slavinje. Jerdinano slavljenje pala da leste onda oprajaj silen lafija te večerena menđe. Nađe na ovom sar planerinde dva, ali kašu nas u večer, ka večerena menđe. Anem tu šta menđe ko pre i ka džilaba neko burđija i onda kašu na dalje soka desinipe. Anem tema rama reš tako što je lese. Acaba de ver, sale su allena, no debe, ni los mentoro debe, para que, vamos por mi meta, no debe, tu meca o meca, vamos por mi meta, no debe, tu meca o meca, aleluya. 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 Predem tu mare vile, predem tu mare vile, e te vlese ko vreme. Blagoslovi me, sare, kao ve. Aleluya. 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 Ari zadaj te malo patu. Te maram rei šak i dedi les. We'll be right back.
jeden les oslaví nám. Ari najbari nevoja ode vel i kali amen. Amen, o ternen, jeden les oslaví nám. Ari najbari nevoja ode vel i kali amen. Aleluja. Slava, chvala, čas, jeden les je zaredan. Aleluja, žila van, jeden les slavi nam. Slava, chvala, čas, jeden les je zaredan. Aleluja, i slava i mi hvala pripadini džireba, jeden les je. Nikad se avrese. Glasija diđa, ove se te
rod telo, ama rod duh, ama rod biće te slavinije devle. I te penale se, hosana tuđe pripadini devla. Samo tu kar misli na Isus. Ljubav bari, čežnja bari, te vladu će mocova, ja niko naš ti, niko naš ti. Sada me te tu te slavi, ni vazdava me vasta, vazdava me jača, samo tu kar misli na Isus. Rečila vaja Hosana, devla, Isus tu i ja. Hosana, Hosana, zarečila vaja Hosana, devla, Isus tu i ja. Aleluja! Ana treba rama rešaki i vede v lese, a da lese su so dostojno, dostojno. I Hosana mi slavo pripadili zamole se na vese. Ljubav bari, čežnja bari, te vladu će mocova, ja niko naš ti, niko naš ti. Sada mene tu te slavi, ni vrtava me vasta, vrtava me jača, samo tu te misli na Isus. Ljubav bari, čežnja bari, te vladu će mocova, ja niko naš ti, niko naš ti. Sada mene tu te slavi, ni vrtava me vasta, vrtava me jača, samo tu tar misli na Isus. Hosana, Hosana, zarečila baja, Hosana, dela, Isus tu i ja. Hosana, Hosana, zarečila baja, Hosana, dela, Isus tu i ja. Amen. Šalije k aplauze živ dede vlese. Haleluja. Hvala te bare na vese, devla. Devla, hvala će da še ti nenu kova pomazanje, devla, tu. Amen. Ka nastavi na, devla, ni sila kli. Ano ko autoritet, devla. Oko vas urodava me mlepe njencer i mlepe njencer, devla. Ano ko autoritet ova, devla. Ani kli sila, devla. Ano ko pomazanje, tova, devla. Rodajate će ni najvoja kli, devla. Isuse, so god kade sini pe, devla. Tutto vemen che co prvo tan devla. Dinjan tu tre diamenge. Ja men magajte živina tu še devla. Zahvalinaje će devla za sa. Za svaku vašu karipe kova čini džana menđ devla. Kova kana čini ne devla. I kova teka čini ne menđ devla. Devla bud baro njana. I džana devla da isile kli bud bari devla. Blago kulenđe. Oko lako la rodena. Tu njan develte devla. O blagoslova vela tu trdevla. O pomazanje vela tu trdevla. Nika stara vrestra devla. Jedino samo tu trdevla. Zahvali najveći devla da ka vodi ne od tog službe i zadalje. I da ka mu tove među devla som ange emendar. Sarijek hanđiri, sarijek narodo, sarijek nacija devla koja odazivi njape za klo pozivo. Devla tu vić njan sarijena men palonav. I je da lese men devla i njama ka te. A da lese njam prisutna devla. Te čini naoko vas utukava će remenđ devla. Te roda devla oko vas tu mangeje devla. Pomoži maje, mlepe njenđe, mlepe njenđe, te živi napali kli volja devla. A o rodovija imo plodovija devla. I sita će dalen. Haleluja duše sveti. Ano klo sveto na Isus. Amen. Šaj te bešem penjalen i prejalen? Naš ti, Kevin. Djelo Kevin? Ja, ok. Dok opralo Kevin u pre sredine na dva, Vajandej on, a kana tu ključi namen olmate večeren, ali di kene, sijemen tehnička problemija.
ali hvala da vlesi da kanal prija dva kršine. Kri kem penjalni prijalni so stradini, pe najme, me pričinđu me prajencer, me prijencer. I svedoci njenu tih ja korona sasu desini pe. Vajan deo prajatari Srbija, tari leskopcata venak te. Ali situacija je sa ki sa vi da našti. Su nas načini da naka ven, znači sigurno vena. Prvo prilika koja ukaži ni pe ona vena. Dala dva kovel za Дешупанж диве, за масек, за дуй, за трин масек, на джана. Али очекуй найате, амен и те благослови на мен. Око вас у мен гюм, библиско принцип, има библиска ствари, ако лаче ренапе. А не компликован, само на лайн теки синен. Шо найат у мен приялен? Amen, shuna e tuen. Освен са, одно може да е докато причината, то е кова. Добро. На постоинджа вер начин, осим ко кова. А като е опрякава черен, окова са правова яни библийско стапте черал. Печенен, ани Библија ке дикаја манушен, рецимо кола бочин дејете служинене де влесе и кола би служинене де влесе, онда би о старешине, о апостоја, он би рукополужинена помарева стао проленде делен благослов и би чаленлен, ани служба. Дали ишу не намен прала Мики? Шу не намен ли Мишо прала Мики? Амен, ту мен шунае шукар. Шунае ту шукар, екстра. Ту мен, амен. Извинам и јаме да се техничка проблемија, онда му надијам кроз завер програм, фомен. Али драго ме ќе дешајте ти карто мене ти шуват мен. Амен, супер. А че мишо мен прала завршин джам, овоно прајален завршин джам, овоно лафи, ославјање, рикувај на емен. Препустинаја ту менджи ту менте шајте вечерен, те би шунена о праја и канджири со се радини пе. Драга браћо, драги сестре, у Лубеку, такође у целој Европи и по свету, ми вас из топлог Лесковца и целог јужног округа поздрављамо у име наше Господа Исуса Христа. Амен. Данас је како за вас велики дан, тако и за нас велики дан, затоа што због ове ситуације на нас јужни округ, заедно наших 8 цркава и преко 20 кучни група препознали смо брата Армана да може врти службу старешине и ми ќе му га данас само да го свирати. И да го свирати му негову службу и првом прилику kada ova koronavirus se smanji, kada dozvole da možemo doći kod vas, mi ćemo lično doći i rukoporagati brata Armana za starešinu. Tako mi ćemo danas blagosiljati da brat Arman od večeras moći će da stavi svoje ruke i na bolestne i na vernike, da moli za njih, moći će da krštava, moći će da predaje dvete, moći će da večeru gospodinu predaje, a moći će i sahrane da vrši sve ono što radi jedan pastor i jedan starešina. Na početku ja ću pročitati iz poslanice Timotiju, apostola Pavla, iz treće glave od prvog do sedmog stiha. Istina je reč, ako vladičanstva želi dobru stvar žene. Ali vladika treba da je jedne žene muž, trezan, pametan, pošten, gostoljubiv, vredan da uči. Ne pijanica, ne bojac, ne lako, ne pokrotak, miran, ne srebroljubac, koji svojim domom dobro upravlja,
koji ima poslušnu decu sa svakim poštenjem. Ako ko ne umije svojim domom upravljati, kako će se moći starati za crkvu Božju? A valja da ima i dobro svedočanstvo od onih koji su napolju, da ne bi upao u sramotu i u zamku džamolju. Draga braćo i drage sestre, u Lubeku, mi smo kao južni okrug naših 8 crkava, pastori, starešine, džakoni ovih 8 crkava, duhovnog centra i preko 20 kućnih grupa, ne samo ovu reč koju smo pročitali, mi smo uvideli da brat Arman ima Božji poziv. Znate, uzalud je sva ova reč ako čovek nema Božji poziv. Mi smo kroz život brata Armana, kroz njegovu porodicu, uvideli da on ima Božju službu za vršenje ove svete službe koje je Bog dao bratu Armanu. Posebno mi je drago, kada sam ja bio i pastor Bojan i ceo južni okrug koji smo bili rukopoloženi, taj blagoslov smo dobili od pastora Miodraga, tadašnjeg nadglednika i pastora brata Stanka, koji su organizovali da širom Srbije dolaze pastori i rukopolože nas za starešine, pastore i džakone. Znate, sećam se tog obećanja pastora Mije koji je rekao: evo ja vas rukopolažem, ali daće Bog da vi mnogo više rukopolažete nego što sam ja rukopoložio. Vi ćete mnogo više krštavati nego što sam ja krštavao. Vi ćete mnogo više spasiti duše i otvarati nove crkve nego što sam ja to činio. A imamo, i to je taj blagoslov i proroštvo koje brat Mija doznao i dobio od Gospoda, da nećemo samo rukopolagati, otvarati crkve u Srbiji, u bivšoj Jugoslaviji, da će to biti i van tadašnje bivše Jugoslavije i van Srbije. I evo, to se ostvarilo upravo u Lubeku i mi smo zahvalni Gospodu. I znate, meni je čast kada vidim sa mojom braćom koji su danas ovde zajedno svi, pastor Daniel iz Lebana, pastor Vladnica, pastor Miki iz Jagodine, takođe pastor je tu sa nama i Adija iz Vranja, pastor Bojan, jedino pastor Rama nije tu zato što je preklađen iz Niša, i takođe pastor Stanko koji nije tu iz objektivnih razloga. Tako da smo se mi sklopili zakon i dogovorili i prepoznali da brata Armana možemo danas blagosiljati za starešinu koji će vršiti tu službu dok mi ne dođemo jednog dana da ga lično rukopoložimo. I neke slava Bogu, sada mi širom Srbije idemo i rukopolažemo džakone, starešine. I znate, to je bilo i prošle godine u našoj crkvi. Ovo starešinstvo je rukopoložilo 5 starešina, Srbu, Duhovni centar, Zajednica, pastor Bojan i ja, rukopoložili 3 džakona i 3 džakonice. U Lebanu smo rukopoložili starešine i džakone, u Jagodini starešine i džakone, i jedna sestra starešina, tako? Sestra Stajnje starešina. Rukopoložili smo Vranje starešine i širom Srbije činimo ono što nam je ostavio brat Miodrag da dalje nastavimo. Poslednja stvar i poslednji blagoslov koji smo videli je upravo prošle nedelje u Nišu, jer to zajedno sa pastoramom i ceo naš nužni okrug rukopoložili brata Sašu za starešinu. Tako, evo, ja ću pozvati pastora Bojana, koji je pastor zajedno i ja vodimo duhovni centar Zajednice Roma iz Leskovca. Ivan, on počara kako je bilo na rukopolaganje brata Saše u Nišu. Izvoli, pastor Bojan. Haleluja. Gospod, ima vama, brate, sestre. Veliki Bože, blagoslov vama u Lubeku,
a i svima vama koji nas pratite ovaj predivan trenutak. Znate, ovo je veliki dan. Ovo je veliki dan za brata Armana, veliki dan za crkvu Kuda, a takođe veliki dan za našu zajednicu, za naš okrug duhovnog centra. Ovo je neverovatan trenutak, neverovatan dan, kada podišu generacije za svoju slavu. Ali te generacije ne bi biti samo i ostati u srdi. Grane će se širiti van granica i Bog će blagosloviti naše Rome gdje postoje. Slava Gospodu. Baš kao što je rekao pastor Šerif, mi smo prošle nedelje imali jako blagoslovno vreme. Bog podiže, kao što sam rekao, novu generaciju za svoju slavu. Rukopolažili smo jednog mladog čovjeka u imenu Staša, Staša za starešin, i bio je taj trenutak kada smo se podsjetili nekih predivnih stvari. Ono što želim da kažem je to da neki ljudi zaslužuju zahvalnost za sve ovo što se dešava. Postoji ljudi koji su molili za ovu stvar. Znate, Pavle je stalno posećivao Timoteja i rekao je, tvoja baka i tvoja mama su se molili za tebe i ti si postao ovo što jeste. Mi zahvaljamo Bogu da Bog čuje naše molitve. Naša draga sestra Đana, ona nije sa nama, ona je kod Gospoda, ali mi se sećamo njenih molitava. Sećamo se trenutka kako je molila za svog sina, za svoje unuke, da Bog njih koristi za svoju slavu. I Armane, ti si deo i plod te molitve. Ti si blagoslov tih molitava koje je molila sestra Đana. I to je neverovatan trenutak. Trenutak kada dajemo čast i poštovanje ljudima koji su se molili za nas i koji su nas podigli. Bilo je to neverovatan trenutak kada je brat Saša poslao rukopolaganja, kada smo stavili ruke na njega i kada smo se molili. Rekao je, ja hoću da se zahvalim vama starešinama, pastorima, za sve što ste činili za mene, za ono što ste molili za mene, za trenutak kada ste me savjetovali, kada ste me podigli, kada ste me ohrabrili, kada ste me naučili da budem ovo što jesam danas. Hvala Gospodu. Vi mladi, vi Bog podiže, treba da se sećate svih tih dobrih dela koji su ljudi činili za vas. Da li je to pastor, da li je to starešina, da li je to đakon, da li je to član crkve ili član porodice. Trebamo biti zahvalni za ljude koji su molili za nas. Neverovatna je to stvar. Neverovatan je ovaj trenutak za sve nas danas. Mi se radujemo. Mi se radujemo, brate Armana. Mi se radujemo sa tobom. Radujemo se sa crkvom u Lubeku. Jer je Bog tamo tebe poslao. I zahvaljujući pozivu Gospodnjemu i zahvaljujući onome što si se ti odazvao, što si bio poslušan Božjem glasu, Bog te je stavio na to mesto. I ovo je neverovatan trenutak. Mi te blagosiljamo. Blagosiljamo da te Gospod vodi. I da ta crkva raste i napređuje. Da iz te crkve izlaze ljudi koji će još mnogi biti podignuti od Gospoda. Ne samo da u Lubeku, već celu Nemačku da osvoje za ime Gospodnje. Neka vas Gospod blagosilja. Haleluja. Drago bratu i drage sestre u Lubeku, kada stane ova koronavirus, budite spremni da nas primite, jer znate, volje je celog Južnog okruga da vas obiđemo, da vas hrabrimo, da budemo sa vama, da molimo za vas i da prenesemo iskustvo koje smo toliko godina skupljali sa Gospodom. Tako neke slava Bogu, očekujte da će sigurno na svaka dva meseca po jedna kola doći kod vas i služit ćemo na slavu Gospoda Isusa Hrista.
Evo, pozvaću prvo starešinu Lepanske crkve, duhovni centar, da vas on pozdravi i da kratko podeli ono što je Gospod stavio u njegovo srce. Izvoli, brate Daniel. Braći i sestre, dragi brate Armane, Boži blagoslov, velika mi je čast da prisustvujem ovom događaju, ovom velikom događaju, i možemo ovako da blagosiljamo jedne druge i verujem da ćemo imati prilike da vidimo i da zagrlimo jedne druge. Ja neću biti, neću da dužim, ja ću kratko samo pročitati za tebe, brate Armane, nekoliko stihova iz 37. psalma, od 3. stiha pa nadalje. U Gospoda se uzdaj i čini dobro, da se nastaniš u zemlji i da živiš spokojno. U Gospodu traži sreću i on će ti dati što ti srce želi. Svoj put Gospodu prepusti, u njega se uzdaj i ovo će učiniti. Učinit će da tvoja pravednost zasija kao svetlost, tvoja pravda kao sunce u podne. Smiri se pred Gospodom i strpljivo ga čekaj. Ne žesti se zbog onoga ko uspeva na svom putu, zbog čoveka koji svoje opake naume ostvaruje. Okani se gneva i ostavi sve jarost. Ne žesti se, to vodi u zlu. Neka vas Gospod blagoslovi i želim vam svaki Boži blagoslov. Ja verujem i siguran sam da će Gospod još mnoge blagoslove dati vama i tebi, brate Armanu, još mnoge saradnike koji će nastaviti zajedno da služe sa tobom. Neka vas Gospod blagoslovi. Sa nama je, znate, i pastor Vladica. Čovek koji je specijalista za ljudske odnose. Tamo gde dolaze velike problemi, velike zidove koji dolaze među vernicima, među crkvama, on je specijalista da u ime Gospodnje to sruši i da gradi mostove. Čovek i pastor koji podiže crkve, otvara nove crkve i kada crkva dolazi do jednog zrelog nivoa, ostavlja starešinstvo i ide dalje da otvara druge crkve. Pastor Vladica, izvoli i pozdravi našu braću i sestru u Ljubi. Dobroveče svima, dragi naši prijatelji, i želim vam Boži blagoslov. Vama je čast i privilegija da na ovakav način budemo sa vama u jednoj velikoj zajednici, a najpre svega u zajednici sa Gospodom. I meni je drago posebno da brat Arman je u takvom situaciju. Evo, ja sam nešto spremio posebno za njega i verujem da će biti ohrabrenje za njegovu službu koju smo prepoznali, za njegov poziv, za njegovu revnost i odanost pred Bogom. Kaže ovako reč Božja Timotiju, poslanica druga, iz prve glave čitam par stihova. Kaže, zaradi kog uzroka napominjem ti da pogledevaš dar Boži koji je u tebi, kako sam metnu u ruke svoje na tebe. Jer nam Bog ne dade duha straha, nego duha sile, ljubavi i čistote. Ne postidi se dakle svedočanstva Gospoda našega Isusa Hrista, ni mene sljuža njegovog, nego postaraj se evanđeljem Hristovim po sili Boga. Kaže, imaj u pameti obraz zdravih reči koji si čuo od mene u veri i ljubavi Hrista Isusa. Dobri amanet sačuvaj Duhom Svetim, živi u nama, kaže reč Božja. Tako želim da vas ohrabrim ovim rečima da ovaj dobri amanet Svetim Duhom, posebno brat Arman, da sačuva u sebi, u svojoj službi, u svoj život, u svoju porodicu pre svega i crkvi tamo u Lubegu, da stvarno svetost Božja dođe i da veliki blagoslov Gospodnji doživite ovom želju srca. Neka vas Bog sve blagoslovi. Takođe je sa nama i naš dragi starešina brat Avdija iz Vranje, koji ne zna za odmor. Mlad, perspektivan, koji ne zna za vreme da li je noć, da li je dan, ali uvijek je spreman za Gospoda. Pored Vranja, tu je i Bujanovac kao kućna grupa, tu je Pavlovce, tu je Surdulica, tu je Vranjska Banja, koji organizuje zajedno sa Samirom i Inicom, takođe starešine Vranjske crkve,
da delo Božje ide napred, da ljudi budu spašeni. Zamolit ću starešinu brata Avdiju da vam se on obrati. Bože blagoslov svima, Bože blagoslov brate Armane i Bože blagoslov crkve u veku. Želim da vas Bog blagoslovi u trenutku i meni je stvarno privilegija da prisustvujem danas sa braćama, da se molimo jedni drugima i da jedne drugima gospodine. Ne bi da dužim, ali bih volio da pročitam Efesima prva glava o duhovnim blagoslovima u Hristu i o zahvalnoj molitvi. Najprej se odnosi tebi, Armani, i tvoje crkvi gde služiš. Kaže Efesima posljedica, prva glava trećeg, pa na dalje. Blagoslovim Bog i Otac našeg Gospode Isusa Hrista, koji nas je na nebesima blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom Hrista. U njemu nas je izobila preko stana sveta, da njim budemo sveti i bez mani. U ljubavi nas je preodredio da nas svojom blagodatnosti volim kroz Isusa Hrista kao sinova. Na kavalu ne nas dao odvoljeno, njemu imamo kupljenje njegovom krvom, prepoštenje prešljivog bogatstva koje je milost, koji nas je opet prizdio sa svakom mudrošću i ljubomošću. Tvojom blagonaklonošću nam je znanje tajne svoje volje. Da je u Hristu, da se to vede kad dođe u noće vremena, da sve na nebesima na zemlji sastavi pod jednim utrovom. U njemu smo izabrali i preodređeni po naravnom onima koji sve čini u skladu sa rukom volje. Ovo je tajnstvo stika pa na vrede. Zato ja kad sam čuo za vašu veru u ovom Hristu i za vaše ruke na svetnim Armane i Pojzeri, ne prestam da zahvalim za da vas pominjem u svojim molitvama. Molim se da vam Bog, našeg Gospoda Isusa Hrista, Otac slavi, da duha mudrosti i otkrivenja da ga upozna, da vam osvetli oči srca, da saznate kakva je nagrada na kojima se Otac prikuje do vašeg neslavnog nasljedstva među svetima. I koliko je njegov jedna velika sila za nas koji verimo, da ne je sažno djelanje njegove sile. Hvala braći. I posebna čast da najavim pastora Mikija iz Jagodine. Znate, posle taj stanka, ja sam najstariji među pastorima i meni je čast i privilegije da imam takvog saradnika, da imam takvog pastora, ali najviše da imam takvog jednog brata pored sebe. Čovek koji nema samo srce za Srbiju, čovek koji ima srce za svet. I tako sve nas Rome i predstavljaju svetsku misiju i gde god stigne. I ko god stigne, ko ima probleme, javlja se bratu Mikiju, on je spreman da pomogne. Tako meni je zadovoljstvo i čast da imam jednog takvog brata i da zajedno možemo raditi u ovoj zemlji, raditi šire i pridobiti mnoge duše za carstvo Bože. Izvoli, pastor Mikija. Bog s vama, braćo i sestre. Brate Arman, ja neću da čitam stihove iz Biblije, braća se to radila jako dobro. Ja imam za tebe nešto što mi je Gospod dao. Jesi spreman da čuješ? Ja ne sanjam snove, ali mi je za tebe Bog dao jedan san. Pre 3-4 meseci, ne znam tačno, otprilike kad ste započinjali sa redovnim bogosluženjima, ja sam imao jedan san od Gospoda. I znam da je od Gospoda. Bog mi je to potvrdio. U tom snu bilo je nekih ljudi i ti si stajao pored tih ljudi i bio je neki razgovor i ti si mi rekao, brate Miki, jel možeš da dođeš na stranu? Hteo bih nešto da te pitam. I ja sam rekao, naravno, i onda smo se pomerili u stranu i kada sam te pogledao, video sam da je Božija naklonost na tebi. Nekako na licu si imao takav Božji mir. I nije bilo straha, nije bilo nikakve zabrinutosti, ali si mi rekao ovo. Brate Miki, da li ti misliš da sam ja pozvan od Gospoda? I već videvši ono što sam video, ja sam rekao, brate Armane, budi siguran, Bog te jeste pozvan. I to sam hteo da podelim sa tobom. Ja sam hteo to da ti napišem još pre, ali sam mislio da ovo biće prilike da ti to kažem. Tako mi je drago što možemo ovde
da budemo zajedno, da blagosiljamo tebe i ono što Gospod radi kroz tebe i verujem da će ubrzo doći vreme kada ćemo moći da te rukopoložimo, kao što kaže u Jevrejima poslanici, kaže nauka rukopolaganja. Mnogi ljudi rade na divlje, niko ih nije rukopoložio, a Isus je ostavio, kaže, to je početak Hristove nauke, temelj, rukopolaganje. Mi smo ovde jer je nas neko rukopoložio. Pre nas te koji su rukopoloženi bili rukopoložio neko drugi. I to se nastavlja, tu se prenosi jedan snažan autoritet kroz reč Božju i kroz veru. I zbog toga mi ovo želimo da činimo, da blagosiljamo i da podržimo naš okrug, starešinstvo, pastori i naše crkve. Stoje zajedno sa vama u Lubeku, molimo se za vas i blagosiljamo vas svim Isusom. Ono što je pastor Miki rekao, imam nešto, brate Armane, ne samo tebi i crkvi da podelim. Koliko je bitno to rukopolaganje, koliko je bitno da se prenosi taj autoritet kroz rukopolaganja, videvši od dela apostolski pa do danas. To smo mi doživeli. Crkvo Bože, draga braću i sestre, čuvajte se greha. Baš sa pastorima delim, koliko ove zadnje tri nedelje imam toliko demonskih napada, zato što su ljudi udaljeni od Gospoda. I onda đavo zna da iskoristi takve napade, da napada ono što nas najviše boli, to su naša deca, naša unučad, koji vide te utvore, a roditelji ne vide. Zašto? Jedini uslov je, kada mi otvorimo vrata neprijatelju, onda može da uči. Drugačije ne može uči. Zato vas molim, ostanite u posvećenosti, u posvećenom životu, jer jedino tada Gospod Isus Hrist može ostati u našim domovima. Evo jedan najmlađi među nama, naš propovednik, takođe omladinski pastor i đako naše crkve, Miša, i on će da vam se obrati i on će da vas blagosili. Zvolim. A blagoslov Gospodnje, crkvo Gospodnje. Čast mi je da vas mogu vidjeti, čast mi je da mogu učestvovati u ovome. I htio sam samo nešto da podelim sa vama, nešto mi je Bog danas stavio u srce. Malo ćemo da idemo sa strane, pa ćemo onda da se vratimo na suštinu. Ja se izvinjam ako ću malo biti dugačak. Kako vama, tako i vam kažem. Kada tamo pročitamo priču o tome što mi je Bog stavio da podelim s tobom našu, da kada je Bog, kada Isus tamo sa Maričankom vodi onaj poznati razgovor. I samo jedna mala istorijska prošlost. To je da u suštini Jevreji i Samaričani su bili isti narod. To je bio jedan narod. Međutim, kroz istoriju desile su se razne stvari, da je Samaričani su se ženili, udavali, mešali sa drugima, Jevreji to nisu činili. Pa su onda bili neki ratovi gde bi jedan drugome pomagali. I onda kada su Izraelcima najviše bili potrebni, Samaričani bi ih izdali, ne bi došli da se bore sa njima. I zbog mnogih drugih stvari postala je bukvalno kao mržnja Jevreja prema Samaričanima. Uopšte ih nisu volili, gledali su na njih kao na Jevreje drugog reda. I jedan od najvećih stvari zašto ih zaista nisu volili, to je zato što u to vreme, kogod bi htio da da žrtvu, da dođe, da se pomoli i da obožava Boga, on bi morao da dođe u Jerusalem. Jer u Jerusalemu je bio hram i ljudi su tamo prinosili žrtvu i obožavali Boga. Međutim, Samaričani su rekli, pa mi ne želimo da idemo za Jerusalem. Mi ćemo napraviti našu repliku, jedan mini hram ovde u Samariji, tako da mi nećemo ići za Jerusalem, mi ćemo ovde davati žrtve, mi ćemo ovde obožavati Boga. I naročito to je jako smetalo Jevrejima, zato što u stvari to uopšte nije bilo po pismu. Po pismu je bilo da je Jerusalem bio tamo. I onda imamo taj jedan poznati razgovor. U jednom trenutku Samaričanka kaže Isusu, pa okej, Isus, gde bi smo u stvari trebali da obožavamo Boga? Jer bi trebali na ovom brdu, jer bi trebali u Samariji, ili mi moramo da dođemo za Jerusalim. Stari, ona jako pita, ja želim da obožavam Boga, ali na kojima za to vreme mi smo imali jednu centralu, jedno sedište koje je bilo Jerusalim, hram, i ako želiš bilo šta da činiš, ti moraš tamo to da činiš. I ona kaže, okej, gde bismo mi obožavali onda, gde bismo mi trebali?
I ona je očekivala da Isus kao jedan Jevrejin kaže njoj, pa moraš da dođeš za Jerusalem. Međutim, u tom trenutku Isus kaže jednu izvanrednu stvar. To je bilo toliko veliko, to je bilo nešto što ni ona, niti ikod Jevreja je mogao ikad da zamisli. A Isus kaže ovo, od danas će pravi obožavaoci obožavati u duhu i istini. I sada slušamo jako pažljivo. Isus nije rekao danas će pravi obožavaoci obožavati u Jerusalimu, ili Samariji, Rimu, ili Efesu, ili koji god grad ili mesto. Ne, već je nekako na neki način uzeo to sedište sa Jerusalema, podigao ga u nebo i onda raširio u celi svet. I onda je Isus rekao, kogod prizove moje ime, ne mora da bude Jevrejin, ili odakle god, da li je to u Izraelu, da li je to u Srbiji, u Lubiku, gdje god, ja ću se odazvati. Više nemamo centralno mesto, već je Isus toga prisutan. I ono što je zanimljivo je, ovo je bilo nešto što Samarijanka nikada nije mogla ni da zamisli. E sada, zašto ja vam ovo pričam? Tamo kada je započeo rad našeg dragog pastora Miodraga sa Romima, ja ne verujem da je u jednom trenutku čak i postojala zamisao, da je on čak i mogao da zamisli, da će jednog dana ne samo crkve i rad koji je započeo u Leskovcu i danas u Leskovcu dve crkve, da će toliko se proširiti, da će cela Srbija biti obuhvaćena, Jagodina, Lebane, onda Vranje, Vranjska banja, Bujanovac, Zemun, Prokuplje, Subotica, Hrvatska. Danas imamo crkve koje su proizašle od onoga što je brat Miodrag učinio. Danas imamo hrišćane koji su u Švedskoj, imamo hrišćane koji su u Belgiji i gde god Romi odlaze, oni nose to evanđelje sa sobom, baš kao što se ti učinio. Ono što nikad ni čak pastor Miodrag nije mogao da zamisli, Bog imao toliko veliki plan i mi danas vidimo da se to ispunjava. Ti si deo toga, brate. Ti si deo ove časti da mi zajedno širimo Božje carstvo. To je naša čast. I danas smo razgovarali, ja i ti, brate, razgovarali smo o imenu tvoje crkve. Evo zašto ti ovo kažem. Razgovarali smo kako bi tvoja crkva trebala da se zove. Ja sam tebi rekao, brate, crkva treba da nosi ime koje ide paralelno sa vizijom. U stvari, ime treba da bude vizija crkve. Ako mi verimo da je Bog sa nama, onda naša crkva treba da bude Emanuel. Ako mi verimo da će nam Bog dati uticaj, onda nas zovemo je uticaj na crkve. Čak i postoji u strane neke crkve koje se zove uticaj. Što god. Ali ono što smo ja i ti razgovarali je da ne ograničavamo našu crkvu tako što ćemo staviti samo da bude romska crkva. Već neka braća među nama su već pomerili ta naziv. Mi planiramo zdravlje od Boga kada budemo izgradili našu crkvu. Evo, našoj crkvi ne puše romska crkva. Zašto? Zato što ne želimo da naša crkva bude nacionalna crkva. Mi želimo da u našoj crkvi budu sve nacije dobrodošle. Bez obzira da su oni Romi, Srbi, Englezi, Amerikanci, kogod, to je crkva za sve ljude. Ne želimo nacionalnu crkvu, ne želimo nikog da odbacimo. I to je ono što smo ja i ti razgovarali, ti si rekao, brate, ovo je jako dobro. I to je ono što ja tebe ohrabrujem, ja to vidim za vas. Ja vidim da vi nećete biti samo romska crkva. Bogu hvala za sve Rome, ali to će biti crkva gde ćete imati i Crnce, to će biti crkva gde ćete imati i Amerikance, i Nemce, i Tuce. Neka sve nacije sveta budu prisutne u vašoj crkvi. Da možemo baš kao u Otkrivenju, kao što reč Gospodine kaže, iz svakog plemena, iz svakog jezika, iz svih boja možemo da držimo ruke, možemo da ih podijemo Gospodu. Zajedno da obožavamo Gospoda. Zato budi jak, budi snažan, mi te blagoslovimo, brate, i mnogo nam je drago da Gospod ovo čini s tebe. Puno pozdrav. Otkrivenje 3. glava 11. stih kaže, evo ću doći brzo, drži što imaš, da niko ne uzme venca tvojega. Brate Armane, to ti želim, tebi i tvojoj crkvi. Da držite, brate, čvrsto ono što je Gospod dao. Zašto ovde reč kaže čvrsto? Zato što možemo izgubiti. Ali ako čvrsto držimo Hrista, mi ćemo biti sa njim. To je moja molitva i svih nas, da i ti, naša draga braća i sestra u Lubeku, čvrsto držite reč Gospodinu Hrista i ne vedete da ode iz vašeg naručja.
Mi smo svi danas radosni, ali verujem, najviše ushićeno srce danas ima tvoj tata i tvoja mama. Eto, pozvaću brata Mikija, koji je takođe džakon u našoj crkvi, koji je i vozač u našoj crkvi, gde koga ima potrebe, Slublato, Sančić, Turkovce, Brestovac, brat, nikad nije rekao ne može. On je uvek tu da se delo širi. Tako pozvaću i tvoje rodite, da i one podele ovu veliku radost koju smo svi danas doživeli. Hvala, brate. Boži blagoslov, pozdravljamo svu braću i sestre koji nas gledaju. Hvala Bogu. Hvala Bogu da je danas nama srce puno, puno radosti. Da može naš sin, što smo imali viziju odavno, još moja majka i prva evangelizacija gde je bila u Leskovcu, to je moja majka organizovala i ja sam tu bio zajedno i još braći i sestre. I hvala Bogu da gde sam ja ono započeo i moj sin je nastavio. I hvala Bogu da mi vidimo da je ovo od samoga Boga. Ja sam dosta puta razgovarao sa sina i pitao sam ga da li on ima neke materijalne koristi od ovoga što radi. On mi je rekao da nema, to kažem za svu braću i sestre da znaju, da on nema nikakve materijalne ili bilo koje koristi od ovoga. Mi vidimo da je ovo što radi on, da je ovo telo Duha Svetoga. I samo napred sine, i ono što si čuo od mene, to predaj vernim ljudima koji će biti kadri i druge da nauče sine. I Boži blagoslov sa tobom i sa svim narodom koji tamo vodiš u Lubeku i cijela okolina. Pozdrav i Boži blagoslov sa svim vama. Sada ćemo zajedno, crkvu Lubeku zajedno, zamolit ću vas da svi ustanete, i moje braća, pastori, starešine, Armane, neka svi ustanu u crkvu i neka Martina dođe pored tebe. Zamolit ću vas da budete na kolinima, ti i sestra Martina, jer nikada jedna osoba nije pozvana, kad god je pozvan suprug, pozvana je i žena, da zajedno nose dela Gospodnje, jer reč Gospodnja kaže da je muž i žena jedno telo. Zamolit ćemo za ruke da se uhvatite, Armane. Tako je. Mi ćemo svi podići crkvu pute naše ruke. Ja ću poslovniti i tato Miki, a cela crkva i svi mi zajedno iz duhovnog centra, mi ćemo takođe blagosiljati službu našeg brata i onda ćemo čekati vreme kada ćemo lično doći i stavljati naše ruke na brata Armana i na Martinu. Hajde da podignemo naše ruke pred Gospodom i da blagosiljamo službu brata Armana. Oče nebeski, hvala ti za ovaj veliki dan. Hvala ti da su naša srca još toplija i bliža tebi. I naša srca su prepuna radosti, Gospode, da si nam omogućio, Gospode, da još jednom slugu Gospodnjeg blagosiljamo u tvoje sveto ime. Mi blagosiljamo, Gospode, kao tvoje slugi i tvoji pomazajalnici, blagosiljamo brata Armana i Martinu, Gospode, blagosiljamo službu starešine koji će, Gospode, od večeras činiti dela na slavu tog svetog imena. Tvoje obećanje, Gospode, kada go stavimo ruke, da ćeš ti, Isuse, staviti ruke. Tako ja te molim, Gospode, kada brat Arman, koji od večeras će vršiti starešinsku službu, stavi svoje ruke, da, Gospode, bude praćena znacima i čudesima. Te ruke će isceljivati u ime Isusa Hrista. Te ruke će podići narod u ime Isusa Hrista. Te ruke će oslobađati narod u ime Isusa Hrista. Gospode, i posebno znanje, posebnu mudrost i nadarenje, Gospode, kada dođu teške situacije, kada dođu problemi, da može biti osetljiv na tebe, dragoceni Sveti Duše. Zato mi ga blagosiljamo, Gospode, u tvoje sveto uzvišeno ime,
da Gospode ti budeš sa njim i da tvoja reč, Gospode, ispuni njegovo srce, da tvoja reč bude lampa njegovim stopama i da, Gospode, daš mu učenike, daš mu saradnike koji će zajedno, Gospode, to delo ne samo u Lubeku, nego u mnogim mestima nositi na slavu tog svetog imena. Neka je ceo dom blagosloven od brata Armana. Neka je cela crkva blagoslovena u ime Isusa Hrista. I hvala ti da ćemo brzo doći i da će on iz Lubeka doći i nama služiti ovde. Hvala ti, Gospode. Ti si veliki Bog. Mi blagosiljamo, Gospode, blagosiljamo brata Armana i njegovu službu u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Sada će brat Miki pastor da blagosilja. Aleluja. Oče neba i zemlje. Alfa i omega, početak i završetak, koji si bio, koji jesti i koji ćeš doći. U ime tvoje, Gospode, ti koji ne poznaješ granice, vremenske granice, ti ne poznaješ granice prostora, Gospode, svuda si prisutan. I hvala ti, Bože, što mi, iako udaljeni 1500 km jedni od drugih, mi smo jedno u duhu. Zato što jedan tvoj duh, Gospode, prebiva u nama. I Gospode, kao starešinstvo, kao crkva, mi pružamo ruke i blagosiljamo brata Armana i njegovu suprugu. Blagosiljamo, Gospode, službu i pomazanje koje si stavio na njega. Blagosiljamo imenom Isusa Hrista. Blagosiljamo, Gospode, da sve što će raditi, sve što će govoriti, sve što će, Gospode, posete koje će raditi, reč koju će spremati, molitve koje će moliti, Bože, mi tražimo tvoju ruku i tvoje delovanje Svetoga Duha nad svim tim. Bože, molimo da ništa što radi ne bude u prazno, da ništa što radi ne bude, Gospode, izgubljeno, da ne bude izgubljeno vremena, Bože, nego da bude tvoje ime proslavljeno u njihovim životima. Bože, ja te molim da Arman i njegova porodica i crkvena porodica, Gospode, koju ti gradiš u Lubeku, da čuvaju ono što ti čuvaš, Gospode, i da grade ono što ti gradiš. Gospode, iznad svega molim za tvoj mir. Mir koji prevazilazi razum nad njima i blagoslov tvoj, Gospode, koji se vidi u tvoje prisutnosti najpre, Gospode. Da budeš sa njima, da budeš oko njih, da budeš, Gospode, uvek tamo gde oni trebaju tvoju prisutnost. Učinio si im, Gospode, glavom, a ne repom. Učinio si ih gore, a ne dole. Dao si im pobedu, a ne poraz. Dao si im vlast, Gospode, i tu vlast ti blagosiljaš zbog reči tvoje i zbog imena Isusa Hrista. Neka darovi Svetog Duha zauzmu mesto. Neka isceljenje i čudesa se dogode svaki put kada je tvoja prisutnost, molitva i slavljenje. Blagoslovi tim ljude koji radi sa njim, Bože. Pridodaj još mnogo vernih, odanih, prvo tebi, Gospode, a onda starešinstvu, a onda vođama i crkvi tvoje. Na čast i slavu tebi, Isuse Hriste. Amen. Da možemo jednu čast i jedan aplauz da damo bratu Armanu. Brate Arman, ali sada i crkva u Lubeku, najveći aplauz ide za Gospode Isusa Hrista. Aleluja! Aleluja! Zamolit ćemo, brate Armane, starešina koji si u Lubeku, ako može jedna pesma, da svi zajedno slavimo Gospoda, a onda vam mi želimo da lepo u zajedništvu proslavite i čestitate bratu Armanu i da zajedno ostanete u crkvi Gospodnje. Može, brate. Amin. Amin. Aleluja. Kevin? A kvaj značini udel? Jek bi sve kestru na šti? Samo jek te falina menđi onda mene štite radina. Hvala ću dede lese. Posebno moja je čast i drago da oprajao bi čerdek vas uven dete čeren. Me zahvali nama sa rijenđe tu menđi prajalen ude velnika blagoslovene tu men. Na štidi ken saje prajene penjeni kameri rime samo premalamande. A će menka džila bajeđi lip koja me odlučim džum.
te džile bad jađi lib, jed jađi libo džik harđala. Zahvali namen tunđi, da činin dženu kuas uve njamte činina plaravu biblijsku princip sar suđala. I zahvalu njum tunđi me, mlepe ja, mlepe nja sar kanđiri, da od vinđen tu maro vreme, da njelne vojnja, da spoznati njene dva na mande, i hvala tunđi prejalen su njelne mence te podunene dva. Verunava da ubrzu kri kamen, верунава да и убрзо кавен. А мене задаје ка наставина маро слављање. Паладалести си емен, а маро ток службе. А ту мена кумангена прејален овен и задаје те менцар, а кумангена исключинен, ото вилоса резахвали намен тумеѓе. Ка замолинаве преле само и камера телела ритмо, то е прајенѓе, прајенѓе, а мара канджирја. Ако шај. Hvala ti, Devo. O najbaro blagodeta vela tutar, Devo. O pomazanje vela tutar, Devo. I zahvalinava će me, Devlatar, omlovilo, Devla, da še ti ne, Devlate, već i nema polonav, Devla, te služi na prvo tuče, Devla. Naradi dobit. Devla služi nava klevarena, vese, Devla. I molinava tu, Devla, te vodine man, mlepe jensar, mlepe njensar, ak ja kanđiri devla koja tu ostumim džanla devla, ak ja kanđiri devla koja tu uvaćer džantuvel devla, moli nama tu duše sveti, jekru daje devla, tu tu vema ropa stiri devla, amen tova te sledbenici, amen tova okula devla kolaka spoznatina, soturu deje mendra devla. Isuse, hvala ću. Duše sade, o manuša, I'm
Isa, te vlad. I čere Jakoba stala, i puho čerenja, uša Isa, te vlad. Tu vas ne ja emule, enam borbe, da at jakan žiri devlo uzdelapeno klo nam. A da lesi su spoznati žam devla da tuša i sa. A da lesi devla su veru najna tute sa vile devla. A da lesi su mangaja promene na mare životija devla. Devla hvala će da buten vičin džanak te palo to palo nam. Devla džanavda ka barjeći reki jakan žiri. Džanavda katar da ki kjom but apostoja. Da ki kjom but manuša kolaj vojna im ženjna te radinen tuče devla. Pomožim devla dva pozivu tvoj tutar Isus. Moli navod duše sveti. Duša i sade, o manuša naš ti, a duša i sade, devla. Ako tu Mišu prala, a men nastavi naja, ano daje slavljenje, ali ka izgleda mi mora isključinat u meni, jel šunđona budko zvušnici. Ja? Slobodno prijavim. Vas ušaj smo i ne jedva prijavim. Olen smanjim tebi, a men šunđuvaje. Ajmo mora čati da vlesi. Ava vani kanči di, ja bde vile jame, odlučin čumte. Avani kanjuri, ja bi tebi lejame, odlučin džute, sledi na vede vle. Moli na vatu devla, oprosti na je, za so grešin džum, dok tu će najdem džum. Aleluja. Moli naje tu devla. Oprosti nam enđi devla. Sasuči ninđamanu nesnajnje devla. Sađi ko te tuči na džanđam devla. Svako pejstereno plovilo te rodela dva te rodevela.
odvel verno i pravedno do prostini. Utrešno i umre, a duma duše sveti. Hvala će Devo. Ak ja služba nakuvala men propoved, ak ja služba kuvala men slavljenje, možda rika kasnina vremenski, ali za molintovno pralpala te čuven, kuvala men nešto gudli peć, avorenđe, menđe, nešto tovano zajedništvo. Anem kroz zakalađi ja ti sli namenam gudeva. Pena Devla i slavi mi, hvala pripadini tuči. Budi šukar manuš, manušek je blagoslovini, ali bud po boje od velike dela tu blagoslov. Kedinjantalo posebno autoritete de lesoro. Neka sar jengrija mareng, a mari žeje uvela da va. Devla, rodava tu. Rodava tu. Dajemo ti slavu. Dajemo ti slavu, čast i slavu, podižemo ruke tebi, tome svetom imenu, jer ti si Bog, silna čuda činiš ti, niko nije kao ti, niko nije kao ti, jer ti si Bog. Na čuda činiš ti, niko nije kao ti, niko nije kao ti. Ajde kuruma, ne! Da ja tu će slava, čast i hvala, vas da mare vas uče, te na me se ne. Da je tu će slava, čast i hvala, vas da mare vas uče, te ja na me se nema, jer tu i njan devel, silna čuda tere ja, amen tu meni ne ja, amen tu meni ne ja, jer tu i njan devel, čuda će ja, amen tu meni ne ja, amen tu meni ne ja. Duše sveti, hvala te Bore na mesi Devla. Hvala će Devla da je tu meni ne u karakteri je maro Devla, da tu meni ne je marevi le Devla, da dovojno samo Devla tavang da tu te i te prizdani na Devla. Dovojno samo Devla te evangla, tu ti te penači Devla. Hvala će za saoku vas u čiržana menđi Devla. Nijek Devla na čiržan, tu su čiržan. Aleluja. Devla niku na dinđa pesera di amenđe. I amene savke Devla sa venjama vajangla tu ti roda jek. Roda jek Devla te java Devla no poniznosti to prostine menđi Devla. Tu va čiržan Devla džekar. Svako ko veruini vilea, a pristanini mu jeja. Ovko vas spasi me. Amen. Amen mangaje tu vadala. Devla men mangaje tu vadala, Devla kolaka služinentu savi lea. Hema maremu je, Devla. Nijek na čirđa,
prisutno devla. Hvala ti devla za povilu milost devla. Hvala ti za Sasu Čerđana među devla. Sučire i tek su kočire devla. Blagoslovi nam devla da šajan u zajedništvu tova jeki he devla. Te podeli naukova devla su tu mu inđana na mende devla. I o lošni peju šukari pe devla. I o dobru i o zlo devla. Te va jeki kesteno puniznosti devla i te pna devla. Hvala ti. Hvala ti devla da tu spu inđana men devla sa rijek karika. Sa rijek sve za devla koja tu će milo i drago devla. Blagoslovim svako ne penja, svako ne prale, svako neće ure devlo. Molina je tutano po svetu, dragoceno nam, Isus. Amen. Šaj se redite, prenazir kanđiri, amen. Amen. Sima ne sve obaveštenje onda kana kako ka vas upočinete postavinen i zadalje kana stavi na oslavljenje, slobono šaj posjeta džan. Jek su mangavote već i rab tumenđe. Da li neko javini pe za u petak, to veli molitva korolesti, a ne ljubek. Da li neko mangela to veli molitva? A će maro pralo zumberi i mlesirom ni dragana o develte blagoslovilen, pravde pu maro čer pu maro dome devlese, u še sati pučini mari molitva. Dobrodošli njen sa rekoro pralko zumberi, ako ni nele kaj tova, kovako hodniko, kova vrijal, bilo kaj samo te slavinaj devle. Amen? Amen. Ađe kari. Amen. Haleluja. Amen. I sjemen panađija, a maro program panaka džal, ali ja će penjalen slobodno li da penjalen. Daš. Dobro. Ajde kalapa neđi libi onda taman dok on završi nena. Ajde. Hvala će duši sveti. Ovo je slobodno te žila, ben. A kalađi ja se ovena vena za obužavanje. A vena te pravame nam go devela. A vena te pa će ras oko vam učini, amen. Amen.
večeri, delo te šu, nema revolitve, delo. Delo me zahvali nama će da vrlo ubrzo karatu i nama, delo, pa ne ekuti me plajeca. Dakle, va će rab, delo, da tu šunđan mi molito, delo. I da oko vas uru dinđum, delo. Napokon dinđan, delo. Buće hvala, delo. Ne veruj nama da sam Saka dobina me veruinava da sastokavaka da Isus se kona da saka dobina slava tuče da ne nečave sodi džanma Čajte na Ken, penjalni prijalni, slobodno. Samo za molim tu menu prale čavo renđe, dodem tu menku vas sad, te ne bi postale čavaja teletema, Ken, nešto to gulo. Slobodno, prijalen, izvolite, poslužinem tu men, a mene prajencer kađano, kađaj daje jedno slavljenje, a tu men, ovim blagoslovi me kroz okuvao penjasu spremin deso, čer deso, onde, neka blagoslovini se rijeno develi. Ko je
slaviću ja ime Božije. Ustani, pevaj, proslavi Boga. Ustani, pevaj, proslavi Boga. Ustani, pevaj i proslavi Boga. Jer njemu pripada čast. Ko je kao Bog? Bravo. Ode velim blagoslovim tu prijavim. Kao štelni tanili... Neko me... A galađi ja većinom sa ređene, mame. Čuđa mi molitva i uslišinđa, baro čudo manca rovđerđa, dživdi peja na mande opinđa, manko krepe sila java zinđa. Čuđa mi molitva i uslišiđa, varu čudo manca rođeđa, či ti peja na mane uđa, manko pe. Moži to je, moži to je. Daš ti lese, tebi stram, o maje sočeđa. Moži to je, moži to je, moži to je. Znači, svi dosta, slobodno, pušti Lenin Tumenđe,
Emanuel. Na dive, putro doma na borbe, kod doktor i žena, uvijek od ragatina, a da ne se dela, te čove bolina, peva ste ja dela, man te dotakni, sastipe te dela me, amen, bolina. Stvari, mene je džim pravo lakrona pravo Emilija Marija, oda Ana Marija, ja. I oko vas su zamolim džama lakri daj lično i Penela Prala Arman. Amen, uskoro kavaji te večerajek svjedočanstvo da vas učinim džama. Oji oko vadi veni Hamburg, ani bolnica, štarte kva sača između 4-4,5 sata trajim džama lakri operacije. Trin operacije na kjauto jebkri. Терни души са, само са бихандили. Само те посетинато ме поява ой. Ой бихандили са кило им старша. Фалай де влесе, келан ли, ко поневе слике, ари буцкасто.
3 kila i 200 sila. Dobim džapi kilaža i nakrđa sotrin operacije. Laki daj im lako dad. Er ti je men koro pral, koro trajči njama omići, nema mi penena prala. I čerena i zadaje ki molitva. Neophodno kana oporavak. От тієк операція, коя й нела є кеса, що наштинете джал, а в ріпесте, пенела опорави сали, цитин долатари кеса, і прво пути я в дієджі кей, нормально джі, сар свако особа й ойджі лежі кей, а в ріпесте. Фалай де влесе. І сила панадуй, єко жилуцо, і м'яка текі гуша. А мен дужно ням сар народу, сар канджирите моли на мен улачі. Лаконав і Марія. Također moli namen za Kitekurije Marije i Mirjam. Također moli namen za Kijemilija. Sotrin čio ja. I sotrin neđevo ja ne dolesu vas. Ako men za kanđirinu uštijam te molina. Ako men ne uštijam te za povedina na unavisu se sere to men sa ste. U devaru da ledo. Kad je laba pana neko burđija i onda kad je ano mireno ljubavano blagoslov sarkasi sinom vilo soću čatu menđu devela Mariku Tarice na lazini pokote. Tumoro dobrovoljni prilog, tumoro desetak za i potreba za Mari zajednice. Za Mari zajednice, za i potreba za Mari zajednice. Ajmo pa. Per te io
nako Isuse tebe ka. Če čenk jač livo čeri da lesna Devla osvižini dušam li Haj pori Sa reko i nelu u petak i molitva Koro kral koro june kiri Martino Šaj ti neto se ti neno šajn Na planerin džuma hvate večerav, ali mangavate budelnavu u radost u mense. Kolaj njemle tu mena te, šunđeni molitvam li su za molin džum tumen, prajalenim penjalen, molinen tumen, za maje za mli porodica. Molinen tumen za maro ofindal. Ja i ne leđe kar penjalen prajalen kolaj njemle te. Odevelo se šiđaj molitva. Era ti ujutru, stigni nima je lila, da odobrim demen džo ofindal. I kena li sa voći doba rode vel. Aleluja! Slava i ti dede v lesu. Kena li se osjedeva samo. Ama rivera e de v lesru plan. Saglasi salo. I o vreme lo. Penđa alo vreme. Po imani nemen. Neki butira ti subota. I romnivi činima penelate mu tolapće nešto. O dobrin demen je ofintal denamen ofintal. I onda je rinao film su za molin džum sa Rijen Andre. Penava molin tu je penjanem penjanem. Pa ja namenđim, šov berša menku kvađiće raje. I alo pravo vreme, hvaleći dede lesa. Izbavi mlad, nevla te sila ja, mađa ma, akala muka ja, snaga na nema. Božamo Bogu Izbavi na Devla te sila ja Mađama Makala mu kaja Snagana nema Mi duža čuđi Prodamo Isus Božamo Bogu Tere devla, olakšin devlo problemija, devla olakšine penjene prajen kolaja možda žiće rena ofenda je devla, molim ajde devla, devla tuže ne svako nesi potreba devla, tuže ne svako nesu bilo devla, je da lesi devla kalači jaja mangaja savjetava će rači, olakšina me devla, od jevkar bud paro devla, ali žena devla kje da vajano klo krilo devla, tuže ne to olakšine, tuže ne te de klolo ko jaram devla, Isus. Dera kreju, te blagoslovi nema, te blameju, te dotak mi nema, te dotak mi nemo bilo, te ojarema, te onoći nemo bilo. Era,
slave, a jug. Te dotakni nema, te dotakni nemo bilo. Te robe jarema, te olakši nemo bilo. Te iceli nema, olakši lan. Olakši lan, e rad, očar ma. Oče naš koji si na nebesima. A hvala prvo puti kad žilavaju koji si dije greške, že nadu nakazam.
Sinova. Neka ome, a veliki Bog, sradi u vre, molina ja tu. Omaro te deja me, svako vadi me, oprosti na menđe, zarame na vređe. Това е пробути, че на мен е това болите чира. Пенялен и проялен, одевел нека благословини тумен, нека защитини тумен, тумен тумаре породицен. Сао кова су мангена, одевел нека дел тумен. И сако тена молинджамен, одевел нека на допонинија маре молитве и нека дела мен, убрзо родим плотувал. Мекле, мекле нека вичини. Пенјао Исус пенела, е савкенджи припадино царство небеско. Амен. Джанене номирено љубовно благослов кади камену петак коропралко розумбери а веркур кој недеју ни канџири прале добродошла саре јену девелека благословени тумен. У 6 сати коропралко розумбери молитва. Акија страна кикувем пенјален и пројален. Акија страна Катара.